se to sprema. Ma gdje bježiš? Gdje si Bona? Dođi da. Duže se te zagrli. Ne može, sad vidiš da je slatka. Duže se te zagrli. Duže se te došla, Melina, vidi. Vidi. Evo to bilo riso. Wow. Ovo što mi je otvor? Kako nosi. Wow. Wow. Lijepa moja. Rijetka prilika da sam uspjela svezat. Dođi, ponesi. Molim vas, čestitajte mi. Hoću ponijet, majke. Hajde, ponesi, majke. Wow, sad će pomalo otvoriti. Melina je dobila paketić u vrtiću i majka odmah kaže. Dobro, i mi ćemo uzeti paketić. Wow. Dalje, šta ima još? Hoćeš pokazati, babi, šta ima još? Šta ima još unutra? Šta je? Šta? Barni, jel Barni? Hajmo dalje vidjeti šta ima još. Hajmo vidjeti šta ima još. Ajde, vadi jedno po jedno. Šta je to? Sokić. Sokići. Sokići. Hajmo dalje. Šta ima još? Hajmo dalje. Nešto je, razumiješ, nešto je nabavljeno. Wow. Boombox. Idemo dalje. Šta je još zašto? Šta je dalje? Kinder Joy. Wow. Hajmo dalje. Hajmo dalje. Hajde da vidimo sve što je došlo pa ćemo nešto pojesti. Ja, hajde. Šta je to? Wow, brzinski wow. Pišća. Šta? Hajmo dalje. Ma sve što smo mi brali u vrtiću im daju. Lizalo je u vrtiću vidjela, Kinder je u vrtiću isto vidjela. So. Još jedan sokić. Ajde sokić kod sokića ovdje stavi. Kod sokića stavi ovdje. Ne može sad, nije skoncentrisana na to što ti govoriš. Idemo dalje, idemo dalje, šta ima još? Ali ne pušta jaje iz ruke. Pa dobro, jaje ćemo poslije otvoriti. Idemo dalje, šta ima još? Vraća ga u... Skittles! Ovo voliš? Idemo mama dalje. Voli. Hajmo dalje. Šta ima još? Daj majke čuva. Ja, pusti. Nije čao. Ja. Ajde dalje, dalje, šta ima još? Tripsi! Bravo! Idemo još, šta ima još? Šta je to, šta je to? Šta je to, šta je to? Ajde izvedi, šta je to? Ne može jednom rukom. Deda ubacio šnalu što joj ostalo. Wow, vidi kako je lijepa. Idemo dalje, nemoj dirati to. Nećemo to dirati. Ajde, šta ima još? Šta ima još? Šta? Ajde, jedno pa jedno. Da. Sve što ona voli. Barni. Tako joj dalje. Majka je Iša isto uzela paketiću, kupla sama sve što ona voli. Šta ima još? Šta je to? Bananca? Al ta je već pojela. Idemo a još. A mi kako maši glava? Znam ja što ona gleda. Hoće Melina čaj pit. Čaj, kaže. Čaj. Hajmo da pijemo ja i ti čaj. Hajmo čaj. Dalje. Ja sam imala sličan, ali je bio pravi kao, kako se zove to, porculan, keramički kap. Šta ima još Melina, hajmo dalje. To mi je neprežaljeno što si mi bacila. Šta si još dobila? Jesi ti to bacila ili si dala nekom? Melina, šta si još dobila? Hajde. Neko je bio od djece. Dalje. Melina, hajde dalje vadi iz kese. Dođi, vidi šta ima još, vidi. To mi je neprežaljeno, ne mogu reći nešto prostale. Wow, na granici. I to je koklipsi. Samo Lina nismo još probao, to moramo probati. Jesu, brate, probao. Ti kupio joj. Istina, ja kupila prvi put kad je bio gender reveal, kažem, što si joj to kupila? Jel' me zabavlja Lina. Ukusniji je da puno. Mira. Kremastiji, hrskaviji. Daj. Hvala. Šta ima još? Vidi.
Hoćeš da vidiš da ima još... Dobro, Majka, ovo otvaranje paketića je postalo nekako više rutina i tradicija. Gde ti mene reci kako ćeš sad kad imaš još jednu unuče? To je to, isto. Wow. A vi što maše glavom, neće. I ovo ima još? Vidi. A šta je ovo zadnje? Šta je ostalo još? Lijepa moja glava. Opa! Čokoladno mlijeko. Wow. A idemo još, idemo još, tema još, tema još. Tu hoće otvora, vidi. Monte, od sota. E sad Melina, samo jedno izaberi. Hajde, šta ćeš od svega? Izaberi jedno i ne možeš sve sad. A nije još Kinder Joy? Treba je trakica jedna. Slatkica. Koje ćeš da babi otvori? Što hoću da to otvorim? To, hajde da to otvorim, daj. I ja sam tražila. Daj da to otvori, babi. Hajde. Hajde. Evo, majka će otvori. Ne vjeruje ti. Šta je ovo, tajne? Kakav je ovo plec? Da ti još pomogne, da, majka. Da, majka pomogne. A otkud Joy, nismo ovo? Još smo to redano. Vidite ovdje dođi. To je poklon. Šta je to? Hoće babi sasad. Daj, babi napravi. Ma sam, ja sama kaže sasad. Babi će to napraviti. Dok mi pojedemo, može? Vidite što ovdje ima. Daj, babi će. Daj, babi napravi. Ja mislim da je to jako. Šta? Malo prije pina, jako. Ona je dočkovala, popla čaj, sve ona stigla. Joj, Melina. Da vidim. Majka će ti dati, vidi. Ja sam jučer otišla po njom u vrtić i onaj, mama na vratima, kaže njoj, teta, dođi Melina sa mnom u sobu da ti nešto dam. Kad ona potrča, valjda zna gdje stoje slatkiš. I teta joj dade jednu čokoladicu, onu Kinder. Rebrastu, što malo, znaš na što mislim. Ovo nove papuće, baš lijepo. Jesu, ti sam tražila. Ovo je kad za brata. Kad ona poče plesat. Ima i za brata, molim tako. Hajde, otvorite vi za brata. Došlo nešto i za brata. Brat sad spava, ne može. Brat spava, ne može vam sad otvoriti. I dade joj ona Kinder čokoladicu. I ona ti pojede, sad jedna je, znaš da dođu 3-4 rebra na onoj maloj Kinder. I ona poče plakat, hoće još. On je ima rekao, jednu si dobila, joj. Plakala je u autu, sve do kuće. Brat, pošto onaj, ne jede još ništa. Zato mu treba i čarapice, rukavice, nekoliko rukavica, ovako, jedna kapica, to je za brata. Da ga zovete. Još čarapica, štramplice što nisi mogla naći. Mi smo našli... Iste sam našla. Ozbiljno. U bingu. Jel u bingu? Da. I ja sam u bingu bila. I evo jedno djelce. Vidi kako je kulasto ovo dole. A? Cool. Ajte, manj donesi brata da vidi braco. Vidi ga. Majmoni lav. I ovo je brat dobio. Ništa, spava on još. Haha, vidi, ovo je brat dobio. Spava. Šta je ovo? Šta je ovo? Wow. Hoćeš još, Melina, da ti majka dadne ovu jednu kuglu? Da. A znate šta sam ja dobila? Mi smo sinoć isto dobili po paketići otvarali. I nisam to snimala. Ja sam dobila najdraže svoje slatkiše i onaj džemper. Što hoću sad da ga odmah obučem. Da će ti majka dok pojediš tu. Taj je dobio isto majicu i ono što on voli, Rafaelo Minion kocke. Ja sam dobila toplu čokoladu. Čokoladu od keksa Oreo. Šta sam još dobila? Isto ono mojim kraljcu. Voliš. Sve ono što voliš. A koja brlja? Num, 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 num. Num, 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 num.
Jao. Mm-hmm. I još jedan paketić je stigao, travnički, znači sir. Taj da mama donijela sir, suđuk i suho meso. Lijepo, dim. I nek se donijela. Zato što kod nas. Ne možeš doći prazni ruku. Jest, nema smisla, bala. Njom, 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 njom. Ja, ovo je video pred novu godinu. Stigao je Deda Mraz, Deda Mraz. Stigao je Deda Mraz. Što ona to ruča, čoveče? Sviđa joj se, Džoj, što plešu none. Eto, hvala majka. A dedi je sad krivo što on nije tu kad otvara, jel de? A zato će imat dokaz da smo to otvorili, da je rekla, wow, dedi je to najdraži dio. Kad ona nešto kaže, wow, kad ona nešto Marina, otvara i kaže, wow. Aj kaži hvala majka. Aj kaži hvala majka. Uče u vrtiću da se zahvali. Tako treba. Kaže Melina, reci čarobnu riječ. Svi kažu hvala, samo Melina nešto. Melina za. Još ne zna. Wow. Melina dođi. Samo wow. Ajmo lizat kašku. Wow. Znači ovaj video je Maksu za dedu. Maksu zi. Kako de... kažu djeca Ljubice? Kako kažu čarobna gotovo. Riječ? Hvala. Hoćeš da ti majka obišlje sad brkove, ali dođu da vidim. Čekaj, šta ovdje ima, još nešto je došlo. Nemoj, igračka ta to. Ide. A igraš kad je taj čajnik izav? Nije. Te vidi da nije šta ostalo. Nije. Melina! Ma liže, ona još uvijek. Aj baci to u kantljice. Da, majke će. Gotovo, aj baci u kantljice. Dok ti vidiš šta je ovdje došlo. Dođi. Oj! E, neće sad kad ti otvori. Ima nešto. Liže, jes, ima ima. Wow, šta je ovo? Sinoć, mama Ljulja Zajna kaže, ti ćeš govorit wow kod tvoja seka kad narastiš. Wow, vidi! Šta je ovo? Lol! Mua, Melina. Mala bebica. I to ste vi kupu zbog toga. Da. Op! Op! Hoš meni kup tako? Op, neću, Melisa, tebi sam kupila nešto drugo. Aha. Ja šta radi? Trebala ti još lule. Te bogat. Vidi ovo, Melina. Kad si meni kupovala loli, rekla bi mi šta ćete. Melisa, nisu postojale lule u ta doba. Ti jesi tad imala Winx. Jesam vrak. Imala si Winx, nemoj da jesi takva. Melisa je ljubomorna na Melinu. Nije, Melisa je imala podarane čarape i podarane gaće. Bogat, kad sam ti je poslala. Jel život? Onaj prst veliki virio kroz čarap. Šta ćeš? A šta si imao? Nemo, Melina, nemoj. Ja sam imao padran pod pšlju. Eto, vidiš kako smo. Mama, prizura mi je otišla. Eto. Sad treba upetlja i drugu malu, sad moram reći, mame nas nisu pazile. Strahota. Ništa nam niste kupovali. Ne. Samo unucima kupujete. Tako je, samo unucima. Nama ništa. A, mi si zakinuti? Pa i mi smo nečija djeca. Bili ste vi nečija djeca, sad ste naša djeca. Wow! Oho! Dokad traje ovo otvaranje? Hajde, moramo ići. Dijamanti. Gotovo, hajde. Gotovo. Jel gotovo, Melina? Molim? Pisao ovo. Brzo sam ja gotova. Moramo Melini haljno obući, to će već i... A, može. Zadatak. Jedna. Vidiš da sam spremna. Dva. Tri. Ajde, pozdravite Raju, idemo. Melina, čao. Da kaži ovako. Melina, da kaži ovako. Pa, pa. Reci pusa. Kaži. Hoću reći čao. Ču. Ćao. Ćao. Pa, pa. Pa, pa. Vidimo se u sljedećem videu. Et.